Pozdrav ljudi. Evo, možda se ne vidimo, pa sad ćemo da vidimo tog legendarnog ljuda. Idemo. Otvorimo ljuga, sam otvorim, sam. Na koju stranu ga? Na ovu. Evo ga, otvorim ljuga. Evo ga. Krš u boji. Inače, morat ćemo da ga sređujemo. Pa ćete vi biti sa mnom tu. Ima jedino lepo ovaj kurac, mada, gledaj, haos. Ima ovo da miriše. I prljava stakla, i ceo prljav, i krov prljav. Tako, da ćemo sve to da mi sredimo. Ajde sad da mu stavimo akumulator. S obzirom da se gepek otvara na dinar, morao sam da sklanjam akumulator kući. Ajmo. Inače ljudi, evo nas sada u juga, sad ćemo da vidimo kako smo stavili akumulator. Izvinjam se, malo kašljem. To je taj jugić. Evo ga ovako, opa. I evo ga odmah jugu pored naš. Inače ovaj jugo je kupljen za smešnu cenu. S obzirom da ćemo malo da ga sređujemo tako te zibancije. Biće zanimljivo. Sređivat ćemo ga zajedno. Možete da mi date predloge šta da sredimo ovdje. Uglavnom ću sve skoro da promenim. Važno je da on nije truo. To je najbitnije, a ostalo manje bitno. Tako da, ajdemo da vidimo akumulator. I evo ga. Motor je haos. Akumulator je pod garancijom. Imamo jednu alu felnu, što je lepa. Prisjet ćemo malo, sredit ćemo, pa ćemo malo da je šmirimo, farbamo i tako to. Tako izgleda ovo. Ajde sad idemo da ga upalim, ako hoće da upali. Naš jugo neće da upali. Ni pod sauk, ni van sauka. Ne znamo zašto, ali neće. Sinoć je palio bez problema. Ne znam zašto. Ajde probamo opet na plin. Gledamo. Evo ga upalio. Ali čekamo da se ugasi. Neće ni na sauk. Kad mu povučem sauk, on gubi snagu. Što je malo čudno. Ajde, stavit ćemo ga malo. Evo ga. Kurac. Idemo opet. Konačno. Komšija se bude. Slušajte mu zvuk majkice.
matematička formula. Znači, naš jugo radi. Tako da, sad ću da vam stavim slike ili neki snimak, pa da vidimo šta da se vidi. Recite mi šta da menjam, ovdje treba se promeniti ovo dugme. I ovdje. Ovi tapaciri mora da se menjaju. Evo, idemo da imamo motor. Ovako. Ovo ćemo, rekli smo, sredimo. Nadam se da se vidi nešto. Ovako. Svaki predlog dobro došao. Pa ćemo da vidimo na što liči. Eto ljudi, idemo kući. Poneli smo čeka akumulatora. Kako stavimo ovdje. I sad zvonimo. Pip. Onda ga uzmemo opet. I čekamo. Tako. Idemo kući. Dajte predmeni šta da snimam. Kako ćemo da sredimo. Kako želite da učestvujete. Do sljedećeg klipa. Ćao.